Ne, ja sam. Pa će mama kukuka, kukuka, pa će tata tarata, prati nama našega juju. Progovara krokodil, krokodil, iz duboke rijeke Nil, doneste mi vola pečeno. Trči mama kukuka, kukuka, trči tata tarata, donijeli su vola pečeno. A izmori ga, sunce i uzbuđenje. Iz duboke rijeke Nil, evo vama vašega juju. Je li bila dobra? Ja sam se uglavnom čokoladom hranio i nije bilo toga ko bi me nahranio. Kunjeni bomboni, najbolja su doza, najbolja su protiv svih nervoza. Šubi dubi dubi, sad me bole zubi, ne pomaže više, kaladon tutubi. Ajde gore ljudi, što ja moram hitno kod zubara, što ja moram, što ja moram hitno kod zubara. U školu je a ovo tu Nikola, u školu je pošao, jupi, jupi, jupi je Darko Indijanac. Promašio put do škole, jupi, jupi, jupi je i otišao u kino. I šta će se ti nadati za par godina? Ja se tome nadam. Čim film? Nemaš malo rasa mnoge. Ja se tome nadam.